Predškolska ustanova Neven iz Bajne Bašte drugu godinu za redom uzela je učešće u Ligi malih šampiona nacionalnom projektu koji organizuju Sportski savez Srbije, Savez za predškolski sport i fizičko vaspitanje u saradnji sa opštinskim sportskim savezima. Takmičenje u sportskoj hali počelo je intoniranjem himne Bože pravde, a sve prisutne pozdravili su predsednica opštine Bajna Bašta Vesna Đurić i predstavnik Saveza za predškolski sport Goran Vještica. I drago mi je što se ovo održava po drugi put u našem gradu. Veliko je nestrpljenje, pobedit će najbolji, nadam se, pretpostavljam da će biti borba neviđena, ali najbolji će pobediti i u svakom slučaju osvetla će naš grad i našu Bajnu Baštu u septembru u Beogradu. U pitanju je nacionalni projekat koji realizujemo u saradnji sa Sportskim savezom Srbije uz podršku Ministarstva sporta. I ja bih samo istakao, pošto je sve već najavljeno i rečeno, da se pored Bajne Bašte ove godine održava manifestacija još u 42 grada, to jest opštine, tako da će u Beogradu na velikom finalu biti negde oko 900 dece. Na poligonu motoričkih sposobnosti Budi brzi spretan i u trci na 20.000 cm učestvovale su sve predškolske i starije vaspitne grupe Vrtića Neven. Timove je činilo po 5 devojčica i dečaka, a svakoj ekipi merilo se vreme. Prvo mesto na poligonu spretnosti osvojila je ekipa Ježići sa učiteljicama Anom Ivić i Dijanom Janković, a u štafetnoj trci najbolji su bili delfini, učiteljica Dragane Gligić i Marine Tadić. Radili smo koltu napred, preskakali i bacali lopte. Kako se tebi sviđalo? Lepo. Šta je bilo najteže? Kolt napred. Ali uspeli ste da pobedite? Da. Da se radujete što idete u Beograd? Da. Dobro je bilo. Radio smo poligon. Radio smo poligon. Radio smo kolt napred, skakali po zečevi. A ja se zovem Jovana i meni je bilo teško da pobedim. I bilo mi je baš lepo. Ništa nije bilo teško. Ajde, jako ste srećni što ste pobedili. Da. Koliko ste se pripremali, jel imate fizičko u vrtiću? Dukse, rice. Imamo. Radili smo kolu kapred, skakutali smo, zaobilazili smo kočunja i... Ajde ovamo, moraš... I ubacivali lopte u kantu. Kako je bilo ovo takmičenje? Divno. Šta ti je bilo lepše, ova trka ili poligon? Pa, malo više trka, ali najbolje sve. Takmičenje. Drugari, kako je bilo? Stefane, ovam od sve moja djeca. Jel ti se dopalo? Da. Baš je bilo lepo i meni se baš sviđa. Je li bilo nešto teško da se uradi? Ne. Jeste srećni što ste dobili medalje? Da. Je li bilo nešto teško? Ne. Je li bila lakša trka ili poligon? Trka. U prethodnih dva mjeseca smo radili sa decom i učestvovalo je preko 260 dece. Na samom takmičenju je bilo oko 140 dece, ali su i deca iz starijih vaspitnih grupa sva prošla poligone. Ispostavilo se da idu dve ekipe, pobedile su dve različite ekipe, jedna je pobedila u poligonu, jedna u poligonu motoričkih sposobnosti, tako da vidjet ćemo u septembru, organizovat ćemo se i otići u Beograd da probamo da se takmičimo sa drugim vrtićima iz naše zemlje. Liga malih šampiona prošle godine bila je pilot projekat u kome je među samo 10 opština bila i Bajna Bašta koja je imala zapažene rezultate u Beogradu gde na sajmu sporta učestvuju starije vaspitne grupe koje će na jesen biti predškolci.